Poštovanje, gospodine Maksimilijan. Poštovanje. Dodajte mi cvikcange. Klješta. Klješta, klješta. Vadio si eksere. Ma ne, hoće klješta. Pokvala su ti se kolica, pa si besan. A, radostan si, jel da? Terao si nešto, jel da? Uplašio te neko. Neki čovjek te uplašio. Ko? Ko kaže? Šta ti? Ma pusti. Tata! Tata, dođi ovamo! Daj nek ti objasni šta hoće, priča već pola sata. Šta je bilo, tatice? Sunce ti jebem, Žarko. Kad se sad nisam šlogirao. Pa šta je? Šta je bilo? Tata spalio Đenku. Ostali samo dugmići. Ali je opravio svakom.